Proteklog vikenda održano je okružno prvenstvo osnovnih škola u šahu. Danas moj gosti Momčilo Adžić, sekretar Šahovskog saveza Kosova i Metohije, a tu su i Andrija Stević, 6. razred u Sveti Sava školi, zatim Anja Savić i Doroteja Milosavljević. Dobar dan, dobro mi došli. Pre svega, eto, Momčilo, održano je ovo okružno prvenstvo osnovnih škola u šahu koju smo najavljivali i u prethodnim emisijama, je li tako? Kako ste vi generalno gledano zadovoljni? Kolika je bila zainteresovanost učenika? Pa eto, mi smo već krenuli sa tim školskim takmičenjima, znači prvo su bila školska, opštinska i evo sada okružno. Zadovoljni smo, bilo je preko stotinak dece, znači u tim eliminacijama. I svake škole se plasiralo u veći rang takmičenja po troje prvih, tako da sam zadovoljan. Na ovom okružnom takmičenju je bilo ukupno 54 dečaka, znači od 4. do 8. razreda i 7 devojčica. Ali dobro, i 7 devojčica, to je isto uspeh, da, jeste, jeste, ipak smo zadovoljni, mada moramo da malo više to radimo, da privučemo što više devojčica, da bi i igrale šah i da bi se družili i da bi nastavili, eto, možda i neku ekipu žensku koju već planiramo duži veći period da osnujemo. Da, ali tu je veliki broj dece koji su se eto odazvali na ovo takmičenje i koji su se zainteresovali za šah. Pa jeste, da vam kažem, ima veliki broj, ali imamo dosta tu preklapanja sa školskim takmičenjima. Tako da mnogi, ne znam, imali su biologiju i to, evo i sad na ova takmičenja državno koje je 1. i 2. aprila u Nišu, verovatno će mnogi od njih neće moći da idu zbog tih školskih takmičenja iz raznih predmeta i toga. Da, ali oni najuporniji sigurno da neće izostaviti takmičenje 1. i 2. aprila u Nišu, da. Nadam se. Andrija, eto, pošto si najmlađi ovde, moram da te pitam kako si se ti odlučio i kako si se zainteresovano za šah? Da li možda tvoja porodica, eto možda otac, deda, neko već igra šah, pa si ti uz njih tako naučio i zainteresovao se? Da, deda, jedan stric, tata i braća, oni stalno igraju šah u slobodno vreme i tako sam se ja zainteresovao i igram u slobodno vreme kad god mogu. I kad si povukao prvu figuru, prvi potez? Kada si eto počeo da igraš onako zvanično šah? Sa 6 godina. Sa 6 godina? Momčilo, kakav je igrač Andrija? Pa vidjet ćemo, sve zavisi, on je bio najbolji u njihovom. Je li tako najbolji bio? Pa se nadam da će, pa da, za 6. raz. Pa ćemo da vidimo dalje kako će, da li baš toliko voli šah, da li je zainteresovan, vidjet ćemo, radit ćemo s njim ako bude potrebno. Ako bude on imao želju za tim. Svakako, da. Anja i Doroteja, 7. razred, je li tako? Anja pohađa Vuk Karadžić, je li tako? Ili Branko Radičević? Da, Doroteja Vuk Karadžić u Zvečanu. Pa devojke, eto, vi ste devojke, šahom mnogo, ne bave se mnogo devojaka, je li tako? Kako ste se vi, eto, zainteresovale za šah, kada se rodila ta ljubav? Doroteja, mikrofon samo uzmi. Pa, sa nekih 6 godina. I ti sa 6? Svaka čast. Moj tata je igrao, ja sam videla i zainteresovala se. I od tada figure su tvoja ljubav, je li tako? Da. Znaš pravila? Znam. Je li tako? Da. Koliko je to često igraš u slobodno vreme šah? Je li igraš sa ukućanima možda? Pa ponekad sa tatom. Oni uglavnom nisu zainteresovani toliko. Je li im kažeš ti ovo je inteligentna igra, igrali su je kraljevi? Ponekad. Jel da? Da. Kako je bilo za tebe ovo takmičenje? Kako je proteklo? Koliko si zadovoljna? Pa, jesam zadovoljna, ali uvek može bolje. Jel tako? Bravo. Trenirat ćeš, jel tako, do sledeće takmičenja u Nišu? Da. 1. i 2. aprila. Odlično. Anja, reci mi, kako si ti zadovoljna proteklim učešćem na takmičenju? Naravno, nemam reči, uvek može bolje, uvek, kao što je rekla Doroteja. I kad si ti počela šah da igraš? Pa isto sa 6 godina, još od malih nogu, otac me je učio i ja sam vežbala, malo sam dosađivala svojoj porodici, ali mislim da se isplatilo. Jel imate kući kutiju sa šahom? Da, naravno. Sa figurama, jel da? Da.
Odlično, odlično. Momčilo, eto, devojke su zainteresovane, eto, to se vidi i po njima, ali eto, možda sada, eto, nisu pričljive, pa eto, nisu raspoložene, jel tako? Ali nadamo se da će sve proći dobro što se tiče ovog predstojećeg takmičenja u Nišu, tako, 1. i 2. aprila. Kako idu propozicije? Učestvovale su 4 opštine sa severa Kosova i Metohije, ali i iz opštine Štrpce. Da. Koliko je bilo učenika iz opštine Štrpce? Pa 3 njih. Jedan dečko, znači, 2. razred i 2 dečaka. Jedan je bio prvi u 7. razredu, jedan drugi u 6. čini se. Znači, dobro, mislim, taj odziv njih, oni su drugi okrug, ali obzirom da oni nemaju stvarno uslova ni da dođu, ni da se takmiče, malo je to i dalje i troškovi toga, pošto te škole, a i lokalna samouprava nemaju odvojene budžete za sport i za takve aktivnosti, onda je njima zaista problem, tako da se oni sami snalaze. Eto, imamo tamo jednog mog drugara koji drži taj šahovski klub, pa se on potrudio bar njih 3 da dovede i tako da se nadamo da ćemo uspostaviti bolje odnose i da, eto, nešto smo pokrenuli preko Kancelarija za Kosovo i Metohiju, koja je bila tu i koji su nam obećali da će pokušati da reše taj problem, jer zaista nije to samo stvar u šahovskom sportu, nego i u atletici i u ostalim sportovima, da ovi u južnom delu tamo nemaju odvojena sredstva, kao što rekao, u budžetu lokalnih samouprava, tako da su malo hendikepirani i ne mogu da putuju, ne mogu da se takmiče, pa se nadamo da će uspeti da, eto, dobiju neka bar sredstva za to osnovno. Da, i recite mi koliko je trajalo samo takmičenje, kada je počelo? Pa, takmičenje je počelo u 10 časova ujutro i trajalo je do 4:30. Eto, to je baš bilo, da. Znači, ja sam bio tu, moram da spomenem i predsjednika Šahovskog saveza Bobana Božovića, koji mi je pomogao, i Vuka Radivojevića, profesora Svetog Save. Koji ste zajedno vodili takmičenje? Koji su mi pomagali, a to je zaista mnogo, 54 dečaka, pa onda po svim razredima odvojeno, plus devojčice, plus ti niži malo razredi koji, eto, nije ih bilo mnogo, ali ipak je to napor i za decu, ja se nadam, eto, ali moramo u buduće da radimo, da nađemo neku adekvatnu prostoriju u kojoj bi mogli da stanu svi, pa to da krene odjedan put, onda bi to bilo mnogo lakše. Takmičenje se održalo u domu broj 6, je li tako? Da. U studentskom centru? U studentskom domu. U studentskom domu, da. Da li bi vam, eto, možda odgovarala sportska hala, ali bi stali svi učenici? Pa jeste, mi smo o tome razgovarali u sportskoj hali, međutim, problem su nam stolovi i stolice. Razumete, nemamo to sad to negde da nosimo iz nekih škola. U školi nam isto problemi su sa stolicama i stolovima, jer su stolovi mali, pa onda moramo da spajamo, nosimo iz jedne i druge učionice i tako. Ali eto, dok, kažem, sportski studentski centar ima razumevanja i dozvoljava nam, eto, snalazimo se, što se kaže. Odlično. Andrija, reci mi koji si razred? 6. razred, tako? Eto, najbolji si među muškarcima što se tiče 6. razreda i što se tiče školskog šaha. Ti si zadovoljni, jel tako? A kako sklađaš, eto, te školske obaveze sa šahom? Da li možda još nešto dodatno treniraš? Trenirao sam košarku, ali sad sam malo prestao zato što nemamo dnevne treninge više. Trebaju da počnu tek sad za proleće. Da li bi ti voleo da se šah uvede kao obavezan predmet u školi? Da. Da, zbog čega? Zato što je zanimljivo i smatram da bi veliki broj dece učestvovao. Jako inteligentna igra, tako? Da. Koliko je trajala partija koju si ti igrao sada na takmičenju? Jel se sećaš? I jel se sećaš protivnika? Dobro, oni su imali više protivnika. Znači, u njihovoj grupi je bilo 12. Znači, 12 protivnika, igrali su 11 kola. I kako su bile propozicije, znači smenjuju se? Pa to se igra na 10 minuta plus 15 sekundi i onda ko više poena skupi u tih 10 partija, tako je dan. Znači, zaista je bilo naporno. Naporno, da. Verujem da su umorili, jer oni to nije im to svakodnevni trening, nego im baš iziskuje i koncentraciju i želju za tim da se igra i tako. Da. Dame, Doroteja i Janja, je li vama bilo naporno? Pa nije. Nije, je li tako? Ili si se umorila, ili si uključila, eto, koncentraciju na
na maksimum? Pa nisam se umorila, ali ja sam se baš koncentrisala. Jel' tako, eto, pa nije to kratak vremenski period, 10 do pola 5, ali bitno da ste ispale najbolje, jel' tako? Da. I da jeste najbolje, jel' tako, Anja? Zašto bi eto voljela da, kao što sam pitala Andriju, da se šah uvede kao obavezan predmet u školi? Pa zato što smatram da je to inteligentna igra i da se tako razvija mozak. Bravo. Anja, ćeš nešto da dodaš? Hvala. To je strateška igra koja je veoma dobra za vaš mozak, razvija vaš mozak, inteligenciju i svakako mislim da bi mogla da se uvede kao jedan. Odlično. Recite mi, momčilo, 1. i 2. aprila, eto, državno prvenstvo u Nišu, što se tiče školskog šaha, eto, kako će se sve to održati? Pa, u principu, sad je do toku? škola i do lokalne samouprave. Znači, evo, mi kao savez, mi nemamo baš odvojena sredstva za to. Ali to zavisi od Šahovskog saveza Kosova i Metohije, da? Mi smo samo tehnički organizatori. Ali bilo bi lepo kad bi škole, mislim, ovih svih godina nije bilo, to je, ja mislim, u zadnjih 5 godina samo smo 3 put vodili decu. To znači da učestvuju i škole, je li tako? Da, pa mislim da bi svaka škola, da bi svaka škola mogla da za svoje đake obezbedi sredstva pa da ih vodimo. Naprimjer, evo, ja mogu da kažem primjer samo Sočanice i Leposavića, da su oni svoju decu sami vodili na prošlogodišnje takmičenja i ove godine će najverovatnije. Kod nas je malo problem, tu imamo te 2 škole, Branko Radičević, pričam za Kosovsku Mitrovicu i nadam se da, eto, mi ćemo napisati neke dopise i nešto i obratiti se i školama i direktorima i lokalnoj samoupravi. Eto, to je jako lepa ideja i nadamo se da ćete sprovesti u delo i sigurno da će se odazvati direktori osnovnih škola kako sa lokala Kosovske Mitrovice, ali i iz drugih opština, je li tako? Ja se nadam, bilo bi lepo da dece pak odu da vide i da učestvuju u tom takmičenju. I da napravite dobre rezultate u Nišu. Pod broj 1. Doroteja, je li može? Može. Može. Hoćeš da vežbaš do tada, do takmičenja? Da. Odlično. Anja? Svakako, naravno, to se podrazumeva. Svakoga dana, je li tako? I Andrija? Takođe svakodnevno. Odlično. Momčilo, puno uspeha u daljem radu i na takmičenjima. Hvala vam i to što pratite i promovišete naš sport. Svakako, pa nama je na ponos kada predstavimo ovakvu našu decu, je li tako? Mnogo vam hvala još jednom. Hvala i vama.